Uoči derbi utakmice 18. kola iz oba tabora stizale su poruke u kojima se nagoveštavala dobra igra sa puno golova, napadačka, na pobedu. Derbi je bio, pobednika nema, a oni koji su došli na stadion Železnika nisu prevareni. Zaista je derbi opravdao očekivanja. Postignuta su 4 gola, uzdrmana je u jednom trenutku je prečkak, a prilika za gol bilo je na pretek. Brazilac u redovima Železnika Jefferson da Silva obezbedio je domaćinu vođstvo u 14. minutu. Na isteku prvog poluvremena Milan Belić je izjednačio. Akcija je bila, dakle, po levoj strani, dobra akcija celog tima, maltene iz prve, druge, i lopta je došla do, čini mi se, Franciškovića, koji je napravio dobar prodor unutra. Ja sam ga sačekao sam na drugoj stativi, on mi je odigrao i levo nogom se gađa drugi ugao i na sreću pogodio, za razliku od prethodna dva puta kad sam imao šansu. Dobar prodor Branka Jelića i spretnost Belića bili su dovoljni za preokret. Sada Vojvodina vodi, igrao se 52. minut. Posle izvedenog kornera u 57. minutu Saša Zimunjić je izjednačio rezultat na 2-2. Tako je i ostalo, iako je do kraja utakmice preostalo više od pola sata igre. Mislim da je utakmica u kupu i sa Crvenom zvezdom ostavila traga na ovoj ekipi koja se onako formira. I ovo je treća utakmica u ciklusu ovog nedeljnog posla koji mi radimo, znači mislim da nismo ni u ritmu, ni u trčanju, svežina, pogotovo u tom kreativnom delu mogli da napravimo i da dođemo do rješenja, da savladimo jednu vrlo dobro postavljenu Vojvodinu koja je u svakom trenutku znala šta hoće i izborila, kako moj kolega kaže, aktivan rezultat. Sve čestitke, mislim da utakmica bila korektna do kraja. Ajde mi pomozi da ja razrešim dilemu i pred gledalcima. Lomim se između tebe i kapitena domaće ekipe Olivera Kovačevića da proglasim ko je igrač utakmice. Pa ja bih prepustio njemu, pošto je domaći, nek bude on. Ali ti si postigao dva gola. Pa dobro, postigao dva gola, promašio dve šanse, mogu sam još koji, ali može moj. Derbi kola u Železniku zadovoljuje ljubitelje fudbala, a podelom plena zadovoljniji moraju biti domaći fudbaleri. Kada na jednoj utakmici igrači propuste desetak, 15 i više šansi, kada lopta najčešće ide u golmana, pored ili preko okvira gola, onda se po logici stvari postavlja pitanje: šta rade profesionalni fudbaleri OFK Beograda i Vojvodine na treninzima? Vežbaju li šutiranje na gol? Znaju li da je suština fudbala lopta u mreži? Da li su obavešteni da moderan fudbal pored brzine podrazumeva i efikasnost? I mislili da će imati publiku ako postižu u proseku jedan ili ni jedan gol po utakmici? To su teme za fudbalske stručnjake, a za izveštače samo prilika da prikažu seriju promašaja i jedini gol koji je u 77. minutu postigao Branko Jelić. Iskoristio je odlično dodavanje agilnog Milana Belića, savladao Sašu Stevanovića. Bio je to pogodak vredan 3 boda i ohrabrenje za Novosađane da će pobeći iz zone ugroženih timova, a za OFK Beograd poslednja opomena ukoliko još uvek imaju euroambicije. Duel Komaje i Vojvodine više radosti donio je Novosađanima koji su zabilježili sasvim zasluženu pobjedu od 4-2. Iznenađenje, odnosno pobjedu Novosađana, najavio je Franciškovć u 13. minutu kada je poslije odlične lopte koju mu je uputio Krasić doveo svoj tim u vojstvo od 1-0. No, radost Novosađana trajala je samo 4 minute. U 17. minutu poslije šuta Krivokapića Todić je kratko odbio loptu, Bojanić je izjednačio rezultat na 1-1. No, Novosađane nije zbunilo ovo izjednačenje, nastavljaju sa dobrom igrom, propuštaju dvije idealne prilike da bi u 40. minutu kapiten Krasić efektnim pogotkom doveo svoj tim u vojstvo i na odmor se otišlo kod vojstva Novosađana od 2-1.
U nastavku u 62. minutu Rabrenović je srušio centarfora gostujuće ekipe Jelića i sudija Karadžić iz Beograda pokazao je na penal. Siguran realizator bio je Jelić i to je vojstvo Novosađana od 3-1. U 85. minutu rezervista Vojvodić posle ove akcije povećava vojstvo ekipe Vojvodine na 4-1. U finišu susreta Đurović postiže pogodak i to je konačni rezultat KOM Vojvodina 2-4. Zaslužena pobjeda Novosađana. Vojvodina je iskusna ekipa i ona je sasvim zasluženo pobjedila. Na nama je da radimo, pravimo ekipu za drugu ligu. U utakmicu Baranski dvor dobit će igrači šansu koju su igrali u Zemunu. Oni su tamo opravdali očekivanja i mislim da ćemo za narednu sezonu imati jedan mladi perspektivan tim. Ja bih čestito pre svega igračima jedne i druge ekipe na stvarno izuzetno fere korektnoj utakmici po izuzetno teškom terenu koji je od još jedne jučerašnje utakmice da je mladost igrala juče, znači na ovome terenu i kiša koja je pada ovih dana u Podgorici stvarno bio raskošen i stvarno težak za igru. Čestitam ekipi Koma na fer i korektnoj utakmici, a mojim igračima na izuzetnom htenju i požrtvovanju da bi osvojili ova tri jako važna boda za nas. Rekao Huso Njócadik percben, Dungyerski be a további társa után Bélics góljával jutottak előnyhöz. Ez volt a félidő eredménye. Azután a folytatásban egy időre megfordult az eredmény állása, ugyanis az 58. percben előbb Gyorics egyenlített, majd 10 perccel később Mitrovics az Obilicsot juttatta 2-1-es vezetéshez. A vendégek öröme azonban csak 9 percig tartott, ugyanis Dungyerski a 77. percben szép szépségdíjas góllal egyenlített. A 80. percben Krstovics kapus Marko Jovanovicsot buktatta a saját 16-osában, a 11-es Dungyerski értékesítette. A 2-1-es végeredményt a Vojvodina javára Franciskovics állította be szintén remek beszabott találattal.